da vam kažem srećan rad, vidim da ste otvorili velike poslove ovde. Šta planirate da uradite? Tu ćemo napravimo igralište za ljuljaške, klackalice i ovo. Kuda je raščišnjeno, još će se raščisti, ja se ogradi. To je veliki prostor, tu ranije tu, šta je bilo sve? Pa, mašine isparkirali tu. Aha. To će se skloni, ovde planiramo da napravimo letnikovac, jedan. Dobro, bravo. Stepenice, terasa da se napravi, tamo naprosto da se sredi. A ovde šta će da bude? Tu bi trebalo da bude ambulanta, pa. Ću da vidim. Dobro, ali tu vidim, mladi su se sakupljali, ima prostora i za to, a? Prave žurku, rođim da je. Tu, jel da? Da. A ko finansira sve to? Pa, skupljali smo samo doprinos, imamo malo sponzore i Joca Tref najviše. A šta sad se radi? Trenutno WC pravi. A, WC pravite to. I ko radi, vi sami ili... Sami. Sami radite? Sami. Bravo. A ovde su ranije se okupljali? Pa, tu su klinci se okupljali, ali... I ovo gore, ovo što popravljate to sad? Pa je to sanirano, ali... Prvo su postavljene ploče, pa je kasnije krosanit. Tako da to mora se izmesti sve. Svaka mesna zajednica ima po nešto što dobija od grada. Da li ste vi dobijali neke pare? Sad ne, zato što je zakašnjeno. Dobro, za iduću godinu. Za iduću imamo planove, pa ćemo da... Onda ima i ono finansiranje, da pošaljete predloge neke. Da, da, to sad do... Jeste slali sad? Nije, do 20. To ja pošaljam. A ovo prozori, to je od... To je bilo ovde. A to odatle ste izvadili. Gore ovo, ovo se popravljate, to planirate. To ćemo se rasanirano, ove table stavljamo sve. A ovde vam je šta? To je penzionerski klub, ta prostor. A gde je vaša kancelarija kao predsednika mesne zajednice? Nemate kancelarije? Od kuće ili ovam? Dobro, ali dolaze ljudi odavde iz sela da pomašu? Ja sam tu već nedelju dana. Ne izlazite, vidim Joca stalno tu. Joca kad dođe, onda selo počne da... Pazu, on sponzoriše, gura. Pomaže on sve. Dobro, da nije bilo njega, ne bi ni krenuli sve. Ne bi bilo ništa. A ovo hoćete da stavljate nešto doli ili ovo? Ako nađemo sponzora, stavit ćemo pločice, ako ne... Sve sponzori, pa evo da zovemo da pomognu malo, Vojnegovac nije malo selo. A napolju ste sredili ovo? Pa... Fasadu? Nije još završeno. Još se radi, a? Ajde da vidimo. Tu ste rekli da će da bude... Tu postavljamo ljuljaške, klackalice, igralište za decu pravi. A ovde? Tu je... To je igralište. Igralište, to ćemo samo da ogradimo. Fasada se radi? Fasada u toku. Ovo je zatvoreno zbog WC. To ste sami radili? Sami sve. Isto sve? Da. Nemamo mi da platimo majstor. A ovde šta je u ovom? Samo majstor je dođu za ovo, to će treba da isfinansira. A u ovom delu? Taj deo... To šta je tu? To je bila mesna kancelarija. To je bila vaša kancelarija? Pa nije moja. Pa je pre... Ma dobro, predsednika mesna zajednica. E sad tu postoji ćemo da sredimo sve, da se mladi okupljaju tu. Fino. A kad držite zborove, kad se okupljate, gde? Tamo ono postoje, penzionersko. A tamo? Pa koliko ljudi ima vam u selu? Nema na zbor, dođu 10-15 čovjeka. Dođu, a? Ima li deca? Ima. Sad ima više. Ima oko 50. I gde idu u školu? Svi su u Pirot, nego pošto je raspust, ima iz Beograda. Da, a... Trefovi dođu samo u selu. Jel tako? A kažete mi, ovde deca odavde u školu, u Pirot, ovde nema škola? Nema škola zatvorena, trebalo bi sada da je otvore. Ima jedna devojčica, treba pođu u prvi raz. Aha, e, imat ćete, bravo. A prodavnica radi? Prodavnica radi. Šta još? Struje, okej. Sve to. Voda? I vodu imam. Ja sećam ono bazen, imali ste problem? Sve to, vodovod preuzeo i sve to sad radi. Sad vodovod? Da. Odlično. Gde ćemo da vidimo da postavimo led sijalice, da može klinci uveče da igraju fudbal. Odlično. A kažete mi, lekar, vi ovde ima dosta sela jedno od drugog. Jel dolazi ovde ili vi ste hteli da bude ambulanta? Ne, doktor ide na Belopolje, tamo idu stari ljudi i u Petrovac. Pa pokušavamo da napravimo ambulantu kad prolazi za Petrovac da svrati tu. Da pregleda da ne bi išli, pošto su mahom sve stari ljudi. Put, asfalt? Put je mnogo loš. Loš put, znam da je loš. Tražit ćemo ako možda naprave nov asfalt naredne godine. Obećano je pre dve godine, ali nije napravljeno. Jeste
u kombinaciji, u planu za narednu godinu, jeste tražili? Traženo je i za ove godine, ali nije. A kažete mi šta se desi sa onom stazom gore na staza nije, motokros? Motokros nije 7 godina ili 8 održao. Da. I staza je izgubila, ne znam kako se zove to. Da, da, nije registrovana. Da. Sad da bi se registrovala, mora sve ponovo dolazi iz Savez iz Beograda. Da, da, iz Beograda. Vodu imamo, ali mora struje da se dođe. Šteta, Vojnegovac jedno vreme bio poznat u Srbiji po stazi. Mora se odvede struja da bi je prihvatili da, ponovo. Da, da. Tref hoće da izgura to, ali nema za koga. Da. A kažete mi, ljudi, hoće li da se rađaju, da dolaze, da pitaju, da rade za selo? Slabo. Slabo? Slabo. Jesu oni većinom u Pirotu pa putuju ovde ili žive ovde? Imaju, Pirot imaju ovde, ali... Koliko se vodite ovde stanovnika koji žive ovde? Pa ne znam, to i neko ima na glasačkom spisku. Da, sve manje i manje. Pa manje. Ali ovo je dobra vest da, da jedno dete je stiglo za školu. Evo ga preko puta. Tu, a? Pa šta će, gde će bude škola? Pa imamo mi školu. A imate tamo da, a nastavni učitelj? Učitelj dolazi, ali ima pomoćni radnik odavde. Je škola okej? Okay. Da. Crkva? Crkvu nemamo, imamo dole manastir kod Rakovicu. Je, tamo... To je mali manastir na Petrovdan se okuplja. Dobro.